vaš životni moto? Biti inteligentan sa dobrom namerom. Konkretno, moj životni moto je da radim ono što volim i da radim ono što me ispunjava, da budem zadovoljna time što radim. Čime god bi sad trebala da se bavim, ne znam, da li mogla nešto da radim, a da ja to stvarno to ne osjećam ili da to zaista, da nisam iskrena u tome. Šta za vas znači muzika? Pa muzika je moj život. Muzika je moj život, znači ono čime se bavim, nešto što volim od samog detinjstva, deo svakog mog dana, znači apsolutno sve oko mene, sve što me prožima i najviše interesuje, onako, najviše opušta, odmara i ono što vraća veru u teškim danima. Apsolutno sve oko mene, to je muzika. Život. Može li muzika da utiče na društvenu stvarnost? Apsolutno, apsolutno. Znači, muzika je, ovo je sad moja verzija, muzika nam je poslata od ozgoda. Eto, imamo neki uvid u to šta nas čeka možda posle svega ovoga ovde. To je neka onako moja naivna verzija. Tako da mislim da što je muzika bolje i lepša i u principu što ljudi više osluškuju tu muziku oko nas, jer muzika je u prirodi bez instrumenta, da nam to pomaže da se slegnemo, da se smirimo, da se smirimo u srcu, da budemo opušteni i samim tim da predođemo do nas samih, do naših misli. Pa naravno da. Platon je pričao kako je muzika u zemlji, tako je i država. Mislim, ako je Platon tada rekao, mislim, muzika je deo civilizacije od nastanka civilizacije. I mnogo toga je, mnogo ljudi je dokazalo da su čak neki veliki naučnici upravo, zahvaljujući muzici, došli do nekih otkrića. Šta je glavni doprinos džeza savremenoj kulturi? Pa to je taj neki bunt, to je borba za slobodu, to je borba protiv sistema, to je neslaganje sa, smemo koristiti u ružne reči, sa bullshitom u kome plivamo prosto. Džez je jedna borba, znamo gde je počela i kako je počela. Crnci su se borili za svoju slobodu, oni su se ljudi borili protiv ovog ropstva. Apsolutno, bili su orobljeni od belaca, bili su u lancima. Znači, najbitniji pokret u džezu je borba za slobodu. Borba za slobodnu reč, ali isto tako borba za neku kreativnost, za neki inteligentni možda način, za nešto drugačije, za... Teško je naći još neku pogodnu reč osim sloboda. Sloboda u pokretu, sloboda u misli, sloboda u postojanju. Pa kako ja vidim doprinos, kreativnost i komunikacija? Opišite kratko muzičku scenu u Srbiji. Pa ja nisam često ovde, ali ono što vidim kao i uvek do sada da je ta scena stvarno fina, jaka, kreativna. Vremena su takva da nije lako nigde na svetu, pa ni u Srbiji, a u Srbiji dodatno nikada nije bilo lako, ni ekonomski, ni ovako, ni onako. Mislim da, pa onako, u skladu s tim kako ovde kod nas i kako u svetu trenutno, da je scena prilično fina, znači, ono što ja mogu da kažem, scene koje ja pratim, džez scena nije prejaka, ali postoji, ljudi se trude, slušaju, traže, istražuju. Naša možda, džez scena je možda najjača kroz taj neki etno. To je ono što se najbolje pokazuje kod nas. Ima dosta world muzike, znači to je ta neka narodna, opet etno se to zove kod nas, u Evropi nazivaju world music. Ja sam od uvek bio pobornik te naše baš narodne scene, meni je uvek srce puno kad vidim onaj naš radio orkestar koji je prevodio Pavković, znači i tako te neke stvarčice. Kad vidim ova kulturno-umjetnička društva, iako to nije estetski moj stil i nije nešto na što se palim, ali eto, volim što to imamo, volim što imamo te horove, u Nišu imamo isto, kako se zove, te horske susrete. Mislim da je scena ovde prilično okej, da tako kažem, vrlo onako najjednostavnije. Mislim da je prilično u redu scena. Ono što fali kao i svud u svetu su izdavačke kuće i mesta za svirku. I naravno podrška možda sa nekog višeg nivoa. Da pođemo od onoga šta bi ja recimo promenila. Mladi nemaju izbor.
A ako nemamo izbor, ako nemamo dovoljno kulturnih dešavanja i podsticaja za mlade da krenu da stvaraju ili da bude neke svoje unutrašnje kreativne mogućnosti, onda nemamo ni produhovljenu omladinu. Ja mislim da je to veliki problem u Nišu. Mislim da omladina jednostavno nema gde da se pokaže, nema gde da se iskaže i većina omladine i ne zna da postoje neke druge stvari osim onoga što im je trenutno ponuđeno. A generalno mislim da je to van pameti za jedan ovakav grad, studentski centar. Opišite kratko kulturnu scenu u Srbiji. Kad sam pričao o muzičkoj sceni, mislio sam na kulturnu scenu, jer u principu ta muzika koja se dešava i van institucije je po meni podjednak, kako da kažem, ima apsolutno istu težinu kao i akademska muzika, ako ne i veću. Tako da, to sve što sam rekao o našoj srpskoj muzičkoj sceni, to isto mislim i o našoj kulturi. Naravno, kod nas kao i uvek prednjači kinematografija. Znači, mislim da time možemo se ponositi da je to u principu najjača grana umetnosti u Srbiji. Dešava se da komercijalizacija uništava umetničku muziku. I toga je sve više i više. I to slobodno mogu da kažem. Treba da se eksperimentiše. Mi smo odavno prestali da eksperimentišemo i da radimo na tome, da osmislimo malo taj plan i program i da nekako decu pokrenemo da vole muziku i da su u muzičkoj školi zato što oni to vole. A ne zato što su u muzičkoj školi pa ono mora da dođu da sviraju zato što im je nastavnik rekao da oni to mora da navežbaju. I to je jedan proces od mnogo godina takvog nekog indolentnog sistema. Tri glavne problema muzičke scene danas. Najveći problem u muzičkoj sceni generalno bilo kojoj je definitivno to što mislim da retko ko sad više klincima kao tada kad smo mi bili deca objašnjava danas da treba biti kreativan, da treba biti svoj, da ne treba kopirati nikog, da ne treba, da ljudi moraju da misle svojom glavom, da budu drugačiji i tuđi. To je najteži put, ali to je upravo ono zbog čega muzička scena i treba da postoji. Znači, to je jednostavno revolucija, jedna u najpozitivnijem mogućem smislu. Da je čovek spreman da bude svoj po svaku cenu, da nije tu da bi se snašao na ovoj planeti, nego da je tu da bi pronašao sebe možda. Eto, to je ono što vidim da svud fali, svi pokušavaju da zvuče kao neko, kao nešto što možda se proda. To je najveći problem. Sad, verovatno, postoji i drugi i treći problem, ali neka ovo bude jedini koji ću da iznesem. Glavni moto je u suštini želja da budete dopadljivi. Zašto? Ako vi želite da budete dopadljivi i da onda morate da idete nekim putevima već nekih ljudi koji su eto napravili tu neku scenu i to je sad ultra popularno i ekonomski dopadljivo i samim tim ako kultura ide u tom pravcu negovanja popularne muzike, a ne umetničke muzike, godinama to onda više nema umetničke muzike. Niška muzička scena danas. Kad sam ja bio klinac i svirao rock'n'roll, na ovim lokalnim niškim gitarijadama je bilo 20-25 strahovitih bendova. Niko od nas nikada nije dobio rekord deal, snimio rock ploču ili šta ja znam, ali znam da je svaki sledeći godin bilo isto toliko benda. E sad kad u jednom, drugom ili trećem gradu po veličini koji je potpuno zanemaren od vlasti, umetnički, kulturno, finansijski, kako god,
kad jedan takav grad ima toliku rock scenu, a šta je onda u Beogradu i u Novom Sadu, tako da mislim da je rock scena živa sad. Menja se, raste, pada, ima uspone i padove jednostavno, kao i sve ostalo u životu. Mislim da dosta toga fali. Mislim da fali jazz klub. Mislim da fali jedan profesionalni klub. Mislim da je neshvatljivo da Niš kao voliki grad ima 30 klasa klavira i ne znam koliko klasa čega, a nema jazz odsek. Nemamo odsek za vibrafon. Naprimjer, zašto da nemamo vibrafon u Nišu? Zašto da nemamo jazz orkestar? Zašto da nemamo salu za kulturna dešavanja? Imamo, ali to su male sale koje primaju mali broj posetilaca, tako da ima tu puno toga na čemu mi možemo da radimo i na čemu treba da radimo, upravo zbog neke buduće populacije. Koliko je aktualno stanje u društvu inspirativno za umetnike? Pa trebalo bi da bude uvek inspirativno, ali nekad je... Ja često čujem priče, pogotovo starih muzičara, treba biti kritičan. Treba vaditi te motive koji nas bole svakodnevno, treba pričati o njima, treba pevati o njima, treba svirati o njima, slažem se. Treba biti kritičan, ali pre svega treba biti samokritičan. Znači, treba svojim ličnim primerom da pokazujemo drugima kako da budemo bolji. A da bi to uspeli, moramo prvo da prepoznamo šta je to loše oko nas i šta smo mi doprineli tome da to bude loše. Pa da se onda zapitamo kako možemo da prinesemo da bude bolje. Tako da je utoliko vrlo važno da se čovek pita, da se jedan muzičar, jedan umetnik, svako od nas, bilo da se bavi muzikom, umetnošću ili ne, stalno preispituje, da se stalno stavlja na ček listu, da preispituje svoje unutrašnje stavove. Mi imamo jednu veliku plejadu dobrih muzičara. Ne samo muzičara, i umetnika. Ali to je više pitanje za njih. Koliko zaista oni trpe i koliko oni zaista žrtvuju i koliko oni zaista se trude da nešto urade, a ne dobiju povratne informacije i podršku. Koliko država ulaže u umetnost? Pa ja bih rekao malo, ali ja nemam uvid u to. Znači, ja ne mogu da znam koliki su budžeti simfonijskog orkestra u Nišu ili muzičkih škola ili koliko je to na generalnom nivou u odnosu na ono koliko država odvaja za školstvo i medicinu. Znači, ja stvarno nemam uvid u to i ne mogu da odgovorim tačno na to pitanje. Sve ostalo bi bila špekulacija. Ono što mogu da kažem da bi bilo, naravno, svakako, kao i svuda, bolje da se uloži malo više i možda na pravu stranu i možda drugačije. Ali to je čista jedna fiks ideja moja, znači bez ikakvih argumenata. Mislim da onoliko koliko bi trebalo da ulaže, ne. Ne ulaže ni približno. I mislim da je veliki problem ta sredstva koja su odvojena za kulturu nisu pametno određena za pametne stvari. Mislim da je malo bolja situacija. Ali ako gledamo malo unazad, pa nekoliko godina, stvarno, ja ne znam da sam ja lično imala želju da odem na neki kulturni događaj. Kako komentarišete to što je Nobelovu nagradu za književnost dobio Bob Dylan? Pa, apsolutno nemam nikakav komentar u vezi toga. Iz dva razloga. Prvo, Dylana nikad nisam slušao, iako imam poštovanje prema njemu. A mislim da... Ukoliko je Obama dobio Nobelovu nagradu za mir, da je ta Nobelova nagrada bilo kakvu relevantnost izgubila nakon toga. Ne znam da li mogu to da komentarišem. Ja volim Bob Dylana. Mislim, volim i poštujem Bob Dylana. Sad, ne znam, čula sam za taj podatak, ali ne znam kako da komentarišem, ne znam ko je bio uopšte nominovan. Pa je Bob Dylan dobio Nobelovu nagradu. Da li samo od bavljenja muzikom danas može da se živi?
Pa to je isto lična odluka. Znači, zavisno od ličnih prohteva, od želja, od toga koliko je čovjek skroman ili neskroman, ili prosto snalažljiv ili ne. Može se živi od svega, mislim, to, ako čovjek živi skromno, može apsolutno se živi od najtvrđe umetnosti, to nije sporno ništa. Mislim da može se živi od muzike, mislim da to ide, nije najlakša stvar na svetu, ali opet kad vidim druga zanimanja, tipa gledao sam skoro neku reportažu o nekim rudarima, pa se postide ono kao šta ja radim, a šta, čime se ti ljudi bave, tako da možda čak i nerelevantno pitanje da li je život od umetnosti težan. Jeste i nije, onako. Naravno da ne. Koliko je akademsko muzičko obrazovanje važno za profesionalno bavljenje muzikom? Ukoliko čovjek ima svest ili ukoliko ima dobrog predavača o tome da je muzika nije akademski pokret, nego da nam je muzika data od Boga, da svako ima pravo na nju, da svako ima prava da se veseli, igra, peva, pleše, svira instrument, slika, snima filmove, bavi se produkcijom, koji god vid, kakav god doprinos, neko ima veći talenat, neko manji, neko ima talenat za neke druge stvari. Ukoliko, znači, postoji kod ljudi ta svest da je škola tu da bi nam pomogla stvari koje ne možemo da razumemo, da bi nam pomogla da uđemo još više u sebe i shvatimo ono što smo dobili prirodnim putem, onda su akademije, muzičke akademije, koliko su iole dobre i inspirativno, koliko je kadar dobar, vrlo korisno. Međutim, ukoliko se uđe u onaj akademski tip razmišljanja, ja idem u školicu 4 godine posle srednje muzičke, ja upišem, ne znam, muzičku akademiju, završim i to ja sam završio sa svojim umetničkim muzičkim obrazovanjem, to je onda jedna velika zamka. To je stvarno jedna ogromna rupa u koju su upali mnogi. Naravno da znači akademija i naravno da znači škola i naravno da mora da se, da svako ko želi da se bavi muzikom mora da pređe 12 dvoglasnih Bahovih invencija i troglasnih invencija i Černijeve etide i Muškog. Mislim, to je taj neki put kojim treba da se ide i zbog tehnike i zbog svega, ali sistem školstva nema. Ja sam diplomirani pijanista. Ja nisam imala mogućnost da imam neki solo recital dok sam studirala. A u diplomi mi piše diplomirani pijanista. Znači, meni nema nikakvog smisla. Na zapadu je to malo bolje rešeno. U okviru fakulteta umetnosti imate odsek za IGP, to je pedagoški smer, i odsek za koncertfah, to je koncertantni smer, to je za pijaniste, za muzičare. Potpuno su drugačiji prijemni ispiti, potpuno su drugačiji predmeti na fakultetu i to je ono što u stvari treba nešto da se promeni i kod nas, jer besmisleno je da mi imamo metodiku nastave klavira samo na jednoj godini. Vaš omiljeni umetnik. To je stvarno u slučaju jednog muzičara vrlo teško, zato što recimo Čajkovski mi je jedan od omiljenijih kompozitora, ja sam veliki Bachov fan, ali onda imam ove novije jazz muzičare ili muzičare generalno ili ne samo muzičare koji su stavili veliki trag na mene, tipa Chick Corea ili Charlie Hayden, recimo, ali kod jednog muzičara, ja mislim, a i kod čoveka bi trebalo tako da bude koji se ne bavi muzikom, postoje faze jednostavno. Znači, postoji ono faza od 2 godine u kojoj te inspiriše Coltrane. Posle toga više nemaš interesovanja da slušaš to ili si ušao u nešto drugo. Onda si u Mozartu, ne znam, godinu dana. Onda si možda ni u čemu, slušanju ptica na njivi, u parku. Jednostavno, inspiracija je svako kroz koga je prošlo nešto fino, a on to nije stupirao. Svako od nas. Chet Baker. Za uspeh na muzičkoj sceni, bitni je kvalitet ili marketing? Pa i jedno i drugo. U današnje vreme ja mislim marketing. Došlo je do toga do nipodaštavanja muzičara, do nipodaštavanja uopšte umetničke scene. Retko danas možete da vidite, da upoznate umetnika koji sad dobro
barata, da kažemo, kompjuterima i elektronskim medijima. Ja sam prva među njima. Tako da ti umetnici su, eto, mora da, ko je zainteresovan za umetnost, on mora da ih istraži i da ih pronađe. Najbolji muzički bend svih vremena. Deep Purple. Novo teško pitanje. Da li umetnik danas treba da govori ili da ćuti? Svi treba uvek da pričaju, ali moramo da pazimo strahovito šta pričamo. Vraćam se na ono tvoje prvo pitanje. Samo kritika, pa onda kritika. Vrlo, vrlo bitan redosled. Jer mislim da proždralo nas je kompletna ta kritika svega i svačega. Ne valja nam ovaj predsjednik, ne valja nam ovo, ne valja nam ono, ne, a mi smo najbolji, mi smo super, mi smo bezgrešni. Ne, nije tako. Znači, prvo samo kritika. Počne od sebe, čisti ispred svoje kuće. Sredi se sam sa sobom, vidi gde si, ko si, šta si. Sagledaj svoje mane, sredi šta možeš i onda pokušaj tim svojim primjerom da navodiš druge da budu bolji, a ne kritikom. Tako da, ne treba ćutati, treba non stop ukazivati, ali ta konstantna kritika je destruktivna. Pa treba da govori. Ja sam da treba da kaže. Ne sme da se ćuti više. Evropska unija ili Rusija? Rusija. Srbija. Ćirilica ili latinica? Oba. Zašto da nemamo i ćirilicu i latinicu? Kako vidite Niš za 5 godina? No, ono što je mene stvarno eto, pozitivno iznenadilo u zadnje 2-3 godine su ti autoputevi koji su se desili do, koji se dešava trenutno do Bugarske i koji su se desili do Grčke. Onda ovaj naš aerodrom koji je proradio zadnje 2 godine i tako dalje. Mislim, eto, zašto uvek kritika? Eto, neka bude i pohvala. Znači, mislim da je Niš krenuo napred. Mislim da nam je neko pomogao da stvari krenu na bolje ovde. Ja to sa strane vidim, ja nisam stalno ovde, ali znači kad dođem sa strane vidim da se ovde svake godine bolje živi. Ljudi više kukaju i ljudi više kritikuju, ali realno se bolje živi. Znači, realno su nam dati bolji uslovi. E sad, to kako je kome individualno, to je druga stvar. Ja volim da vidim Niš za 5 godina, eto, još napredniji, znači, da bude još onako fini, lepši, sa možda još nekim festivalom. Dobijamo svake godine po neki novi festival, neki prođe, neki ne, neki uspe, neki zaživi. To je normalno. Sa možda još više muzičara, sa možda više manifestacije po gradu, možda još neko kupalište, možda, eto tako, ono, verujem u ovaj grad, ja volim Niš, ja sam ono, Nišlija po opredeljenju. Ja volim kad vidim da je sređeno, da je čisto, da se neko trudi, da je neko sredio svoje dvorište, ne znam. Tako da, eto, pa pozitivno sam u vezi toga. Vidim Niš za 5 godina onako, lepše nego danas. Ako se nešto pokrene, a ja verujem da hoće i verujem da još uvek ima snaga među ljudima i tog entuzijazma da se nešto promeni na bolje. Ako se to ne desi, pa vidim grad kao grad sa potpunim pomračenjem svesti, da tako kažem. Omiljeni deo grada. Pa tu bi morali onako redom po gradaciji. Prvo, tamo gde sam rođen, ja sam rođen pored Čaira, znači preko puta ovih tadašnjeg Gavrilovića kod škole Ratko Vukičević. To mi je onako najdraži deo grada, put prema muzičkoj školi. U muzičku školu sam išao još kao dete, kasnije u srednju muzičku školu. Tako da volim tu da prođem, ono jednostavno, ono, to mi je finsko. To mi je baš fino, onako. A u principu živim tu kod glavne pošte, pod prvog razreda osnovne škole. Znači, išao sam u Voždovu školu, taj deo, taj ceo kraj tu, to je moj deo. Do Nišave, Kej, tako taj deo, neki grada. Ono gde sam se muvao kao klinac. Recimo da mnogo volim Cvijićevu ulicu i taj deo Ćirila i Metodija. Možda zato što sam emotivno vezana za taj deo, tu sam i živjela i baka i deka, tu sam odrasla kao dete. Gledali ste Kulturni dijalog.